stvarno sam bila neko koji je na poslu provodio po 16 sati dnevno i onda se desi kako ti ceo dan adrenalin, milion nekih zadataka, sedneš da se opustiš i krenu aritmije, krenu panični napad i ja završim u hitnoj. Jako neprijatno iskustvo jer ti misliš da ga nećeš preživeti. Meni se ispoljavalo kroz nemogućnost disanja. Dijafragma ti se prosto odigne i kreneš jako plitko da dišeš i ti ne znaš kako će se to završiti. Pre toga je ta anksioznost, ja sam prestala da idem, na primjer, u kantinu gde su svi jeli zato što je ona bila u nekom prostoru koji je bio zatvoren, pa sam prestala da idem u kafiće koji su zatvoreni, pa sam prestala da idem tamo, amo i ti tako nekako sebi praviš život i praviš taj neki svoj balon koji je tebi okej i u kom si ti siguran. Međutim, onda je došao neki trenutak kada ja više nisam ni ovo što mi je posao svoj, koji mi u tom trenutku bio najvažniji, nisam više mogla da ga obavljam kako treba. I kada sam završila u hitnoj, onda sam znala da moram sebi da pomognem.